poslanička grupa Srpske napredne stranke najoštrije osuđuje odvratne, skandalozne, neljudske pozive na egzekuciju, na vešanje na Terazijama predsednice vlade Ane Brnabić i predsednika Republike Aleksandra Vučića, koje su otvoreno, bez ikakvog ustručavanja, javno saopštili pripadnici tajkunsko-ljotićevskog udruženja Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, Boška Obradovića, Borka Stefanovića i njima sličnih. Ti ljudi su otvoreno zapretili vešanjem na Terazijama Ani Brnabić, koju su pre nedelju ili dve javno pretili silovanjem, onim odvratnim, normalnom i pristojnom čoveku nezamislivim aluzijama o obdarenim Afroamerikancima, o prenosu uživo silovanja predsednice vlade, rešili su da odu i korak dalje. I nije im dovoljno što otvoreno prete uličnim nasiljem, nije im dovoljno što sanjaju da će doći na vlast nekim pučevima, vojnim huntama, hapšenjima. Ti ljudi danas otvoreno pozivaju i na ubistva zvaničnika. Od tih izjava, naravno, nije se ogradio i neće se ograditi ni lider tajkunsko-ljotićevskog udruženja Dragan Đilas, ni Vuk Jeremić, ni Borko Stefanović, ni oni Veselinovići koji su se već pokazali u najlepšem mogućem svetlu pozivajući na silovanje, ni Demokratska stranka, svi oni se sa tim apsolutno slažu. Od jutros kače raznorazna saopštenja na svoje sajtove, od jutros daju izjave za medije, a ni jednom jedinom rečju nisu se ni osvrnuli na pozive da se na Terazijama vešaju predsednica vlade, predsednik Republike. Ti ljudi te stavove apsolutno dele i oni su po tom pitanju u potpunosti saglasni. Ljudi koji nemaju ni 2% na izborima, a pokazuje se izgleda ni dve vijuge u glavi, sebi su dozvolili da pozivaju na fizičko uništavanje onih koji su im politički protivnici. Ti ljudi, u apsolutno saglasni među sobom, u svojim ljotićevskim i fašističkim manirima, u danima kada javno prete novinarima, kada prete zatvorom, kada prete oduzimanjem licenci, kada prete zatvaranjem svima onima koji ne žele da im poslušno služe, a kako su Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Borko Stefanović, Demokratska stranka izgleda jedino naučili da komuniciraju sa medijima, ti ljudi su pokazali da im ni uništavanje, da im vešanje, da im ubistva nisu neprihvatljive kao ideje. I ti ljudi su još jednom dokazali zašto se nalaze duboko ispod granica bilo kakve podrške građana. Narod u Srbiji apsolutno ne želi te stvari koje oni pokušavaju da ponude, jer te stvari nikakve veze sa politikom nemaju. Te stvari nemaju veze ni sa elementarnom ljudskošću. Narod ne želi dirigovane medije i poslušnike koji drhte pred Draganom Đilasom u svim televizijama, u svim novinama. Narod ne želi da niko nema pravo da tu gospodu pita za silne milione koje su nataložili u svojim dubokim džepovima, na svojim računima, po svojim voznim parkovima i viletinama u kojima se baškare. Onaj ko njima postavi pitanje odakle tebi, Đilase, 25 miliona za 3 ili 4 godine koliko si bio u vlasti, a nisi ih imao kada si dolazio na funkciju, onaj ko pita odakle tebi, Jeremiću, milioni na računu, a tvrdiš da se baviš nekim humanitarnim radom i filatelijom, juriš leptirove, šta si već pričao, odakle vama to basnoslovno bogatstvo stečeno od očigledno dobre saradnje sa međunarodnim kriminalcima i od očigledno pustošenja ove napaćene zemlje i ovog jadnog naroda. Ti da pred njima drhte, to narod u Srbiji ne opravdava i ne želi. I kao što nije opravdavao pozive na silovanje, tako neće nikada opravdati ni pozive da se javno vešaju ni predsednica vlade, ni predsednik Republike. U užasima tih pokvarenih, duboko zastranelih umova mogu da se kriju ko zna kakvi užasi i ko zna kakve monstruozne konstrukcije. Pre nego što nastave da nam objašnjavaju da li bi svoje političke neistomišljenike koje doživljavaju za neprijatelje možda prvo silovali pa onda vešali ili vešali pa silovali, nek znaju, nikada im se neće, ali nikada, pružiti prilika da svoje odvratne namere sprovedu u delo.
narod ih je dobro razumeo, odavno prozreo i oni su duboko u mraku političke prošlosti ove zemlje. Imate li vi pitanje? Hvala vam.